ja imam ribu. A, da. Pa da, ja. Bravo. Evo, mislim da je čak i iste veličine. Evo nas nazad na našem najdražem mjestu. Mol na kojem smo uhvatili svoje rekordne štuke. Kasna je sezona, dosta je hladnovani, pravi jesenski dan, oblačno, pa vidjet ćemo kako će biti. Joj, braćo mila, pa mi imamo flow. A ti već vežeš. Peder, normalno. Niko cijeli dan nije bio tu i kad mi dođemo iste sekunde neko mora doći. I remet moj duševni mir. Nek me razumiju. Nisam još vidio tamo puta u Balkancu. Jel te onaj u centru? Joj da, bili smo u centru Štokholma. I ja i jedna neš pričali na našem, došao crnac sa malim sinom. Kad mali sin se obrati meni na našem, reku šta je ovo? Toliko sam se izbezumio da nisam mogao ni odgovoriti djetetu. Ovo neš nema, zašto je to toliko tanko, to nije bilo tako tanko. Normalno da ne valja kad ne znaš. Pa ti si htjela taj štab. Šta ćeš, popera sad? Ma nisam htjela to. Šta si htjela? Htjela si uzeti mog džerka, jel tak? Da. Ne moš mi uzeti mog džerka. Sad je sam stvar u koju si boju htio. Pa, baš onu koju ti nećeš uzeti. Dobro, imaš sve. Ovu sam htjela. Pa uzmi Pa koju imaju hoćeš. dve. Pa Ali da. si ti htio ovog malo. Pa šta tebe briga što sam ja htio? To sam htio. To sam htio. Sad ćemo vidjeti koja će donijeti ribu. Zašto me grizeš, budalo jedna? To su samo papci. Pa dobro, ne se ljut. Sad moram ustati. Isuse, što je sklisko. Razina vode je drastično viša. Ovdje prije se moglo hodat po ovom kamenu preko ljeta, a sad je sve voda, sve pliva. Probat, pa šta bude. Ajmo na mrcu. A mi vidimo jel tu ima šta od veće ribe. Ajde idemo u dublju vodu, jer nemamo vremena, a tam ćemo možda prije upecat nego ovdje. Svaki ribolov ista stvar. Žena upecala kita. Aj ti. A, sad sam se... A, Pazi. evo vidi, Eto vidi sad na. tu si ti kriva. Malo ti je izašlo bilog. Zašto ti moraš uvijek sve pojesti odjednom? Sad sam gladna. Šta si mi ostala, krajčić neki? Tu se stvarno sam mrknila cijeli komad dok sam ja tebu otpetljavao. Ona je se namjerno zakačila da dok ja skidam varalcu da ona pojede cijelu banana bredaču. O jebote. Žene. Sporije od varalcu. Ja nećemo mi raditi. Nema veze. Bolje i da ne radi, nek da ide prebrzo. Zašto? Pa ja imam ribu. A, da! Pa da, ja. Bravo! Jel tu? Tu je. Dođi vam. Ija! Dobre, skoro. Ja vidim mene ovako da nisam imala udara. Isuse dragi, da je bar malo kontru, mislim da je lupo, da sam mogla kontru da se bolje zakači. Ja sam mogla imati ribu vani. I to možda jedna od većih tvojih u životu. Da. A dobro, u par zabaca dobila ribu, a tam smo bili sat vremena, nismo dobili ni jedan udarac.
Znali smo da će biti teško. Imali smo napokon, promijenili smo lokaciju što je bila očito top odluka. Nakon sam par zabaca Ena imala udarac, ali toliko je neprimjetno lupla riba da ga uopće nije osjetila, nije dala dobru kontru i riba je otpala. Sad se selimo s te pozicije dalje u još dublje pa ćemo vidjeti. Javljamo se kasnije sa izvještajem. Imaš neki ulov? Gdje je mačak? Ništa da akcija. Ajmo dalje. Ali imaš? Imam. Tu. Aha, tu je. Ja mi stvara stres. Velika je. Tu je jedna. Kaj sam ti drugo? To je... Vidi koliko se ufrkava. Evo ga mamac. Ista boja koji štuka i gospođa. Evo napokon, imala sam jedan udarac prije u dubljem kad smo rekli da ćemo se preseliti, pošto u plitkom naravno nije radila. Imala sam jedan, otpala mi je pod nogama i sad sam uspjela uhvatiti. Evo mislim da je čak i iste veličine. Idemo ju brzo vratiti unutra, hladno je, pa evo ga napokon. Bravo, Ena. Tako je. Svaka čast. Današnji ribolov je živi dokaz da se trud uvijek isplati. Ena je upecala ribu, iako je hladno, iako je skoro kraj sezone. Još malo ćemo imati prvi snijeg, evo javili su već za par dana. Zahladilo je, ali Ena je uspjela. Svaka je čast. Samo pecung. Moj prst. Šta je ovo bilo? Počeš ti da ja srčani dobijem? Je li ovo bilo zaplašivanje? Ovo je puklo ko bomba, bo. Što si napravila? Preskočilo mi preko prsta. Smrzle su mi se ruke, ne osjetim više ništa. I kak sam išla trznit, tak mi je ošlo preko prsta. Tak si napravila atomsku bombu, krv ti mrkne. Sve radi da ne upeca. Nekad valja prihvatiti poraz. I ja kažem. Pecanje je za danas gotovo. Hvala na gledanju i vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!